Može. Ajde. Da, Sad Goga miriši. Ajde Goga. Pomiriši Goga, ajde. Smrt. Šta će nam? Pi kakano. A ja boj da trči sad. Da trčimo? Gledajte sad kako trči mali Usain Bolt iz veternika. Ajmo, spremni? Pazi, ne, vi bili. Bina. Ajmo. Trci Mimi, trci ja, bravo Mimi, stiže Mimi, Bina stiže na cilj, to. Bezi Bina, trci beba, tako je. Bina je pobedila. Ja, mali, Bravo, Bina. Dobro, Nikola. Ajde, trči beba u kuhinju. Ajde, trči beba. Bravo. Trči meni, ajde. Ajde, Goga. Bravo, Goga, bravo. Ne, možemo da više.